A, šta je sad? Moja roba više nije problem, jel? Opet ona. Ti, Dušo, ko da ne razumiješ šta ja tebi govorim? Pa ne razumijem. Pa nemaš tako hodati, naslikavati se po selu ko kakva prostakuša. Mama, evo ovako ćemo. Glavno je da se roba prodaje, evo. Ma šta je glavno da se roba prodaje? Joj, Bože, sačuvaj ti. Ajde umukni, Anđelka, više. A ti, nevista, u buduće malo duža suknja i zakopčaj koji gum, ako može. Ne može. Jure, ajmo. Kud? Pa, ako tvoji roditelji misle da sam ja prostakuša, a očito misle, onda ja nemam više s njima šta razgovarati.